Buono prenderci 2 metri con la luce. Chiudiamo Manchester. Ovo je proći, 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 ovo je proći
Ajde, ajde, ajde!
언니 아빠님 Evo ga, ovdje krivo. Proći, proći, moraš očekivati! Kak je zastao, on je uopće očekivao da će ići. Dobro radio. Idem
ide, ide. Ja znam, ali ja ti predam. Ako ja ulazi, onda mora ja ne izaći. Pa da,
Ne bi se bunio. Pizza!
Ti povigramo poslije ove. Poslije ove. A poslije? On ne može nigdje. Bravo, Esa!
Opsaj bio.
Dobro. Brki. Brko. Brko. Gotovo. Viktor, svoj te za konje. Izmjera, gotovo. Zabio mu točno čep u čašci. Koliko ima ruku na koljenu. Cijelio mu čep od kopačke u turiju u nogu, vidio? Rupa. Samo se javi ko skače da drugi zna. Da, da. Ajde, loptu! Javi se, javi se. Niki. Ajde, pao. Išao sam sami djebra. Ja se javio. Ostanite! Evo je! Ajde, Filip, poruši! Kao spokri, ovdje je. Stigli malo, vi sami su vam igrači. Dašo! Da, ruže ga, ne puštaj ga! Viktor, ješ ti će bježi s opcanja, pričaj! Ajde, digi! Gdje su zastupi, gdje su gore?
Vaso, prvo stani, postavi se i čeka. Ide prekid! Dobro! Ide druga, leda! Evo je! Uče, bježi iz opsajda! Ajmo! Krmpa, nemoj non stop na Filipa, probaj odigrat! Dođi kome se opet! Evo je! I, čekaj bole, čekaj bole! Kome sa bočno! Znam glavu! Ole! Ole! Dečki, moramo čvršće igrati! Zašto nabija kako nije bila situacija? Ostavite kogod! Dečki, traži loptu, ako ima prilike, izbore Tomaja Kasa! Kasa, čeku loptu! Evo je! Kas, rekao sam, očekuju! Ostavi se dečki, stani uz igrača! Priča jedni s drugima! Ne daj krpa, ne daj mu! Nemoj ispast! Bravo! Leđa! Bravo! Ne daj! Krilo, kas, ajde, kuri odmah put! Kuri ga! Ajmo, prosi! No, a na njega, sine, ne daj! Vadi je, vadi, gotovo, bila je to! Niko ne gledu! To je napad! Vrdi! Vrdi! Bravo, Paragu! Dobro, Paragu, doma! Ti gore, obrana! Kruži ruku, ja! Ajmo, ajmo, Matoš, traži igru! Evo, Švorc, odmah, pa nastavi dalje, igraj! Ajde, to! Op, ej, vezi! Ej, vizi! Evo je! Bravo, Filipe, dobro je! Ajmo, neđo, prič po loptu! Dođi za sebe, brko, izlazi! Dobro! Evo ga druga! Bravo! Evo je Škort! Odigaj ga odmah! Prekid!
Viktore!
Evo vam na tisu, bele! Ajde, bele! Izaći gore, gore! Ajde, dobro, doći, doći, doći! O, šta je bilo, ide? Ajde, lijevi veznici, nemate nigdje prema gore. Evo ide, dalje! Ušao ću te, vrko! Možeš mu reći, dodaj ma kuće! Ivane!
Previsoko Bole! Evo je Kas, bravo! Filipe, pazi u zaleđici! Evo je! Antone, ne ispadaj! Što si svirao, ko je pičku materno? Ovo je treba sud, neđem kao bo izgledati. Ide Ivane, guraj se! Guraj u gol, gol! Atripova, bravo! Ivane, dobro Ivane! Kaki žuti! Sada sto repanje, jesi ti kad sudio nogome? Da! Nisam sudio nogome! Brdi dođi po loptu, brdi dođi, čekaj! Sada treba naoč, ali leče! Trape peljava! Santimaš! Santimaš! Moramo čekat! Ivane! Zabit ćeš se unutra, brzo jer dođe po loptu tu, 2 metra i šut. Ivane! Samo ravno kad ja, Marago, prda. Čekaj, možda. Ivane, možda. Hop! Evo je, uzimaj u kontu. Šta? Uzimaj u kontu. Bravo, i... Dob, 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 rajde. Ide po lopani, Marago. Da igraš, da njemu onda diži svoje. Go! Evo, pazi, pazi! Ovo je dobro! Prvo što je ovo! Ne da lopno! Ajde, ajde! Brda! Brda! Šize skone! Sada stoji ta, stoji sa Pero! Zovete si još jednog da se treba. Dobro. Ne treba, u redu. Čekaj sad, skupi se tamo. Hop. Još! Tako! Evo, tako!
Mateo! Mateo! Nemojte kada. Mija, mokro je tu, Mija! Nemojte po mokro! Evo je! Sviđa ti noge mokre! Da. Evo je, vidiš, hvala.